Ovo je posljednji automobil koji je izašao iz sada već bivšeg muzeja automobila i ovdje je drug Tito. Dokle planirate da povećavate automobile? Na standardnom punjaču, dakle u garaži dođete, uštekate se ga u običnu utičicu i za 5 sati baterije je puna. Znači ne može ispod toga, nemoj neko da vas farba. Ćao i dobrošen, Petrović ti u kanal, nismo se dugo vidjeli, nadam se da ste dobro i hoću da vam kažem da od danas dodajem gas. Danas vam snimam jedan auto koji je pravi balkanski san. Vrlo brzo ćete vidjeti čemu se radi. Evo me u ovom polišu kao što vidite, ali ovaj put nisam došao ovdje da bismo očistili TT, da bismo njega sređivali, nego sam došao ovdje da se pozdravim i da vam pokažem balkanski san. 10, Jacko. 10, šta ima? Ćao svima. Ajde da krenemo redom. Kažu da ima dve verzije Urusa, ova je jača. Dobro, ova je jača verzija Urusa. Pretpostavljam da on tek na početku zapravo sređivanje. Tako, njega radimo sad od ozdo, pa ispoliranje radimo od ozdo. Posle unutra. Idemo dalje. Tako dalje. Ajmo dalje. Ti me sad sprovedi kroz ceo ovaj... Ovo je kajman od tvog drugara. Na njemu radimo prednji deo foliju, ostatak automobila keramičku zaštitu. Ovo je... To je kajman šaltač, ovo je... Tako je, ovo je... Ovo je Mercedes? Automatika. Automatika, dobro. Golf. Nebitan. Struja? Nebitan. Nije struja. Moja je struja, a ovo je Charlotte metan. Metan. Mi smo čudni ljudi. Dobro, ovo... Ovo je poznato. GT3 RS. Tako je. Sviđa mi se, mora samo prikažem ovdje detalj. Ovo na krovu i to je potpuno fabrika, ali tako? Tako je. To mi je ono, nevjerovatno mi je da je fabrika to uradila. To je sve zbog aerodinamike. Vidio ovo. Ozbiljna aerodinamika. Ajmo sad unutra, izvolite u salonu. Ovdje nije baš tako jaka aerodinamika. Dobro, ali... 804 konja, prije 1300 Nm. Čekaj, bitno je samo da kažemo da je ovo nova, znači S-klasa, S63, gde je potpuno fabrički 804 konja. Tako je. Znači fabrika. Tako je, na njega ide folija. Čekaj, koliko je Newton, što si rekao? Nekde oko 1300 Newton, nisam tačno sigurno. V8, B-turbo i E-performance. Tako je. Čekaj, mora ga snim, moram. Posle ovog automobila kiropraktičar nije potreban. Lomi vrat. Dobro. Opet GLE još jedan. Dobro. Mislim da isto full treatment ide. Dobro. Prednji kraj folija urađena, ostatak automobila keramika. Čekaj da ste imali pozadnje. Sviđa mi se kombinacija sive boje i crvenog krova. Da, ovo je GTS. A ovo je nešto posebno. Čekaj, zupali svetlo. Da. Samo da... Ovo je, čuo sam, ovo je neka ekskluziva kod vas. Tako je. Ovo je posljednji automobil koji je izašao iz sada već bivšeg muzeja automobila. I ovdje je drug Tito. Ili ti drug stari, kako ga je. Čekaj, je li ovo, znači to je bitno znaje, je li ovo baš taj auto? To je baš taj automobil, postoji dokazi da se drug stari vozio baš u ovom automobilu. Znači drug Tito se baš vozio u njemu. Baš ovo, i imamo, pa čekaj, evo dokaz, gdje ćeš veći dokaz nego... S timi kako izgleda auto unutra? Brate, ogroman je, znaš? Pa što je ogroman... Koja je dužina ovog auta? Faz ono, 17 metara je. Evo, cipela druga stara. E, i ovdje je bila zastavica, je li tako? Mislim da je ovdje bila. Da, obe. S ove strane. E, dobro, ali vidi, ono sad što ja hoću da prikažem ljudima je zapravo balkanski san. A balkanski san se ne nalazi ovdje nego i ispred, kaže. Tako da, ajde, molim te tamo da vam pokažem to. Jel Mare tamo, a? Jeste, vlasnik automobila je tamo. I evo ga, balkanski san. Boki, kako se kaže, soriška? Maretov Golf 8. Jel da pričam šta se meni sviđa ili... Šta ti se ne sviđa? Ajde, ukratko pa ćeš mi ga daži za prozir. Ne sviđa mi se za putovanje, zato što je mali auto i ima moće kao da će da poleti. Mali za putovanje? Pa da, kao da će da poleti, tako mi deluje. Čekaj, znači da auto na prodaju? U principu nije na oglasima, ali... Ali ako se pojavi neko interesantan... Da, i to cena bi bila verovatno jeftinija od najjeftinije stvari. Ili ne svoj procenat? Imaš, naravno. To, idemo da provamo ovog golfa. Dismissing the hard work, they calling it talent. And I find that disrespectful cause I put on the mileage. Up for the shit, but I'm down for the challenge. Step off the scene just to find me a balance. These niggas don't want it to get it cause when it got hard, them niggas quit it. Ovo je za mene Golf GTI koji troši samo 4 litre. Zato kažem balkanski san. Ali malo kasnije ću objasniti kakav je to zapravo GTI. Ovo je za mene osma generacija Volkswagenovog modela Golf i druga generacija modela GTE. GTE znači da je ovo zapravo Golf koji je hibrid. Prepoznatljiv na prvu ruku, a opet dosta drugačiji od sedme generacije. Sedmu generaciju, ono što je krasilo najviše, je taj neki oštar dizajn koji onako malo podsjeća na sve modele Audija. Zapravo svi u grupaciji Volkswagen su tada bili, i Škode su bile onako oštre, i Audi, čak i Seati, pa i Golf. Dok je ovdje to malo sve smekšalo, pojavljaju se dosta nekih, da kažemo, zaobljenih linija i ivica. Najviše, kad kažem to, mislim na ovaj oblik farova i ovo ovdje. Što po meni nije tako loše, jer svi se sjećamo da u principu Golf generacije 4, 5, 6 jeste bio onako malo zaobljen. Mada, ako uzmemo u obzir
I ostatak grupacije i Audi su malo sad u novim modele su smekšali, a da vam ne pričam da je Leon Set, odnosno Leon Cupra, takođe dobila sličan oblik kao Golf, tako da cela Volkswagen grupacija je vjerojatno dodirnula neki pik u tom oštrom dizajnu i rešila da malo situaciju promeni, da malo krene u drugi pravac dizajna. Što se mene tiče, Golf 8 kad se pojavio, iskren da budem, malo mi je bio onako mlak. Međutim, vremenom mi se utisci polako sležu i vremenom mogu reći da je zapravo ovo jako dobar dizajn. Često me pitate zašto na Car Verticalu ne proverim auto koje snimam. Pa evo sad prilike, videli ste broj šasije. Dakle, evo ga taj broj šasije. Ovaj Golf 8 GT, kao što vidite, ima svoj izveštaj na Car Verticalu i na Maretovu sreću, ovaj auto nema oštećenja, nikad ga nije ni imao. Kilometraža je tačna i to je to. Auto je relativno novo, auto 2021. godište, tako da to je to. Da biste vi proverili auto prilikom kupovine, da biste vidjeli da li je bio kraden, da li je lupan, da li je smanjena kilometraža, iskoristite promo kod PH na sajtu Car Vertical i ostvarite 30% popusta. Promo kod PH, proveri auto, ne dajte da vas zajebu. Car Vertical. Također interesantno da Golf 8. generacije deli platformu sa 7. generacijom, ali je veći za čak 15 cm. To mi isto nije jasno, dokle planirate da povećavate automobile? I to samo 15 cm je porasto za jednu generaciju. Pa šta će biti sa Golfom 14? Biće fazon 4 metra duži, ne razumem. Najprepoznatljiviji deo Golf 8. generacije jesu ovi farovi. Imate ovde oznaku IQ, ne znam da li možete vidjeti po ovom jako tmurnom vremenu ili ti nevremenu, ali idemo s ove strane, pale kiša. Ne vidi se, ali tu ima mala oznakica IQ. To znači da su ovo u pitanju jako fancy, jako moderni, jako pametni farovi, koji su najprepoznatljiviji po tome što se spajaju. Jedan i drugi far se spoje kroz ovu prednju masku. Golf 8 GTI ima crvenu lajsnu, odnosno ovu crvenu maskicu. Ovaj, pošto u pitanju GTI, kao što vidite ovde, ima plavu. I to je ono što ga najviše razlikuje. Takođe, ovaj donji deo maske je malo na ovom hibridu manje agresivan. Što se ovog ugla tiče, tu se već vidi da je u pitanju sportska linija auta i ne možete primetiti na prvi pogled da li je ovo R, da li je GT ili je GT ili možda čak običan Golf. Zašto to kažem? Kažem zašto svaki ima kačketić, neki veći, neki manji. GT i Felne koje predobro izgledaju, ovo su 19-ice, fabrički idu 17 i 18. Iz tog razloga verujem da će malo performanse ovog auta biti za nijansu slabije nego da je na manjim Felnama. Što se zadnjeg dela auta tiče, to je onako već golfovski standardno prepoznatljivo. Mislim da ne izgleda preterano agresivno i mislim da je zadržao onu golf liniju opet modernije. Ono što je novina, prebacili su oznake sa jedne druge strane na sredinu i sad je to praktično od Porschea do Seata pa sve do Golfa. Imate oznaku na sredini. Dakle, vidite ovde jedan poklopac, ovaj poklopac je za benzin, što je logično, ali ono što nije tako često kod nas, je ovaj ovde poklopac koji je zapravo poklopac za struju. Dakle, volan kao u modelu GTI, jako dobro izgleda modern, sa oznakom GTE imate u opciji model sa grejanjem volana, što je jako, jako interesantno u automobilu ove klase. Iza volana imamo ovde šalterice, plastika ja bih volao da je možda neki metal u pitanju, ali ono što je takođe interesantno i lepo su ovi ovde dugmići koji više nisu dugmići, nego su praktično sad touch i imaju onaj svoj hapstik feedback, tako da kad kliknete znate da ste zapravo kliknuli. Iza volana imamo kao u klasičnom GTI-u, dakle digitalni ovaj njegov Zeiger, na njemu piše u sredini GTE, Zeiger koji do nule zapravo koristi struju i pokazuje struju, a od nule ovo prikazuje kao standardno obrtaje i kao svaki drugi benzinski motor. Više nema komandi za svetla i sad je to sve da kažemo na neki touch. Prelazimo na desnu stranu i tu se nastavlja iz ove table, nastavlja se ovaj ogromni ekran, ne znam koliko je ovo inča, ali ogromno i jako je responsivno, to moram da kažem da jako, jako dobro radi. Sviđa mi se kako izgleda i ono što je ono prva stvar koju sam radio na njemu je da se menja ovo ambientalno svetlo. Možete prebaciti, znači, na primjer, ne znam, u crvenu boju, po meni to izgleda lepše. On automatski menja svugde ambientalno po autu, pa čak i ovde u sredini. Ali ajde, vratit ćemo kako je vlasnik zamislio, na plavu, malo onako plava, ali nek stoji plava, ajde. Lako se izlazi iz menija, samo kliknete ovde i izašli ste skoro napolje. Ono što se meni ne sviđa je opet ona klimatizacija. Mislim da klima mora biti na dugme. Ovde je to na touch. Znači nisam uspeo iskreno, lako se snađem, ovde imate crveno, ovde, odnosno plavo i crveno. Kako sad ovde ja klikćem, on mi pokazuje 26, ja sam hteo da pojačam da duva, da li to radim ovako, ne, tako pojačam muziku. Kako da pojačam duvanje klime? Nisam bio siguran, ali u principu to se tu radi. Također možete, samo da vidite, možete klimu podešavati kroz ovaj infotainment, ali nije baš najintuitivnije, aman. Aha, kliknemo ovde. Ne, kliknemo ovo.
Malo pre sam uspio da podesim, izađe ti sve na ekranu, imaš kao smart klimu i obično, ali sad evo ne mogu se nađem. Tako da nemojte to raditi, stavite dugmiće, aman za klimu tu i to je to. Što se tiče ovog ovde dela, on je pretjerano bitan, imate asistencije, klima. Evo ga dugme za klimu. Ok, evo vidite, tu možete sve podesiti, duvanje, jačinu duvanja i opet kažem sve jako lepo i responsivno, što je najbitnije na ovakvim modelima. Klima je ugašena, valjda to je ok. Sklonim i to. Ono što je također bitno je mod. Kliknete njega, imate ovdje, on je sad na struju, možete ga prebaciti na hibrid i možete ovdje birati modove u kojima ćete ga voziti, on je sad kod nas u sport modu. Dalje, ovo ostalo vam je jasno što se tu nalazi i ovdje su komande, odnosno sami ovi lufteri za klimu. Što je jako čudno, jer kad sedite u ovoj visini, praktično lufter za klimu, gledajte gdje vam se nalazi, nalazi vam se u ravni kolena. I kad tamo podešavate, hoću da mi duva u lice ili u noge, zapravo uvijek duva u noge, jer pazite ovo, to je malo čudno. Opet moram da kažem da mi se sviđa ovaj deo ovdje, kako je sve nekako ukomponovano u jednu celinu. I ovaj ovdje ceo prednji deo je glossy, odnosno ova piano black crna boja koja skuplja otiske. Ali ono što je dobro kod ovog modela, konkretno ovog, što ovo nije u piano black boji, izgledalo bi možda skuplje da jeste, ali nema ovdje otisaka. Ovdje je USB port, jedan i drugi C, oba, ne mogu sada da napunim, dragi. Ovdje imate wireless charging za telefon, što je isto jako, jako dobra fora. Kontroverzan detalj, nekome sviđa, nekome ne. Meni se nije sviđao, ali mogu da kažem da vlasnici Golfova, 8. generacije, uglavnom kažu da su se jako brzo navikli da je na kraju dana ovo jako praktično. Ok, a to je ovaj mali joystick za menjač. Povučete nazad, sada ste u D, povučete ponovo, sada ste u S. Gurnete napred, sada ste u N, gurnete napred, sada ste u R. Hoćete u P, nema ovdje dugme, ali evo ga dugme ovdje. Kliknete automatski ste u P. Ovo je kao što vidite dugme za ručnu i to je to. Nema neke nauke. Start stop dugme, to je to. Sada smo u P, je li tako? Auto je upaljeno. Zašto se meni ovo sve što sviđaju? Zato što smo svi navikli da golfovi u sportskim verzijama imaju crveno-crni konac, dezen ili print. E, pa ovdje je drugačije. Ovdje je to zapravo crno-plavo. Dakle, klasična je ono GTI, da kažemo sešta kao neke polukadice, ali sa plavim dezenom. Iz ovog ugla ne vidite koliko je zapravo taj dezen plav, ali ako pogledate odavde, vidjet ćete kako to izgleda. Pokazat ćemo od pozadi, ali meni se ova kombinacija sviđa, jako dobro drža ova serišta, znači baš su onako ozbiljne kadice u pitanju i ovo je po meni skoro dobra kombinacija. Ja bih doduše možda uzeo samo kožni ovaj deo, a da ostane unutra isto, ali eto, vlasnik je izabrao ovo. Pokažem i zadnju klupu. Eto kako to izgleda. Mene je podsjeća na onu generaciju Seat Leon Cupra 2013, 14, 15 koja je imala ovakvu boju ovaj deo sedišta. Tako da mene to podsjeća na to, ali mi se sviđa koji je vlasnik uklopio plavu boju sa svim. Sad će ovdje ljudi kažu, stiska jače. Idemo redom, stiskamo odavde ka tamo. Također neko mi je napisao da je pozadi plastika lošija nego napred. Obratio sam pažnju, ista je. Nema razlike. Znači nisu baš išli toliko do detalja da uštede. Dakle, pazite to. Ne štedim ništa. Ovdje, ova kvaka zna kad se ovako mrda da krcka. Ajde ima. Ništa. Opet ništa. Ajmo ovaj deo ovdje. Za sad jako dobro, za sad jako dobro. Na volanu ovo nema smisla krckati jer ima onaj klik. Ali evo, ni to se ne čuje. Ne, ja sam stvarno dušen, ovo za sad je fascinantno. Ajde imamo ovdje, ovdje, ovo neće niko nikad kliktati, ali ajde imamo. Brate. Ovo je sjajno, ovo je sjajno, iskreno. Dobro, ajde da vidimo ovdje. Apsolutno ništa, verujte mi, ovo što malo čujete krskanje, zašto je mikrofon ovdje, a drugo to je u realnosti ništa. Okej, ovo moramo bude slaba tačka, ovo je slaba tačka svim automobilima. Po meni je ovo iskreno ono 9.5-10, jedini deo koji krcka je zapravo ovo ovdje, ali verujem da i to mora se potrudite da pogodite baš u pravo mjesto da stisnete. Tako da ispipao sam ceo auto vlasniku, ono, zapalit će me, ali quality check 9.10, 9.5-10, ja sam stvarno oduševljen. Još jedna stvar ostala vam pokažem, a to je gepek pozadi. Zašto? Zato što Golf GT ima bateriju i iz tog razloga je sam gepek dosta manji. Kad kažem dosta manji, opet vidite da nije u pitanju uopšte mali gepek. Gepek je zapravo
sasvim dovoljno veličine, ali ovde nemate puno mesta ispod. Tako da gepek je definitivno manji nego na modelu Golf 8 GTI. Opa! Evo je prva mana. Trebaće mi dve ruke. Golf 8 GT nema amortizer na haubi. Okej. Okay. Evo ga, taj dobro poznati motor. Mene ovaj motor podsjeća na motor koji ima moj kum u Seat Leon 1.4 TSI. I zapravo to i jeste jedna od tih, da kažemo, varijanti motora. Ja motor od 1400 kubika koji se nalazi u ovom autu jako volim. On ima svoje fanove, on ima one koji ga hejtuju, kažu da ima problem sa uljem, kažu da ima problem sa lancima itd. itd. Nemaju svi 1.4 lanac, ali generalno ja taj motor obožavam. Zašto? Zato što je povozan i zašto je relativno tunabilan, a ima i ok zvuk. Golf 8 GT, ispod haube ima motor od 1400 kubika, turbo benzinac sa 148 konja. Pored toga, imam ovde neku strujetinu, ja nemam pojma šta je ovo, ljudi moji, ali struja koja se nalazi pored ovog motora mu daje još 98 ili 95 konja zvanično, dok nezvanično svi kažu da on ima zapravo 110-115 konja samo struje. Što znači da on u totalu ima između 245 i 250 konja. Zvanično 248 konja u Golfu 8 GTE. Što znači da ima identično konja kao Golf 8 GTI. Od 0 do 100 ovaj auto ide zvanično za 6,7 sekundi, dok pravi GTI ide samo 0,2 sekunde brže. Maksimalna brzina preko 230, ovaj auto ima 400 njutna i treba reći da sa punom baterijom daje range oko 40-50 km u praksi, ne pričamo u teoriji, dakle u praksi 40 do 50 km. Punjenje baterije je oko 4 do 5 sati na standardnom punjaču, dakle u garaži dođete, uštekate se ga u običnu utičicu i za 5 sati baterije je puna. Stavili smo ga u sport mod, 3, 2, 1, dragi, spreman, može. Problem je što je napolju padala kiša posljednje 2 sata i onako priča sve natopljeno. Auto ima zimske 19-ice, što znači da su praktično za jedan broj veće od fabričke felne. Fabrika kaže 6,7 do 100, dragi kaže 7,1 do 100. Dakle, po mojim merenjima, ovaj auto išao od 0 do 100 za 0,4 sporije. Videli ste da je u početku proklizao, tako da možemo reći da je to jako dobro vreme za prednji pogon. Još jedan pokušaj, dakle, Golf 8 GTI od 0 do 100. Dragi, spreman. Mnogo ga vrti, mnogo ga dugo vrati i to nema potrebe. Da, da, definitivno. Svako vreme sad izlazi ono na 7.2, 7.3. Tako da 7.1 je najbolje što smo uspeli da izmerimo iz ova 2-3 merenja. I ovo ono što vam te vam pokažem, pogledajte ovo, pustim kočnicu, on sam ide. Slušajte zvuk. Radije, ne čuje se. Ali ja sam više ipak za ono ba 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 bum ba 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 ba. A sada, tunel sa Golfom 8 GT. Pa dobro, mislim, iskreno, ono, to je bilo okej, okay, skroz. Kakav je osjećaj voziti Golfa na struju? Ajde, kažemo tako. Mislim, nije ovo baš struja, ovo je zapravo hibrid, ali opet svakako Golf na kog nismo do sad navikli. Osjećaj je kao da vozite klasičnog Golfa GTI, koji je za nijansu tromiji, teži da kažem, i koji je dosta tiši. I sad bi se fokusirao na to poređenje sa Golfom 8 GTI. Kakav je odnosno na Golfa 8 GTI? Pa pazite ovako, Golf 8 GTI ima 2000 kubika turbo benzinac, motor koji ja obožavam, motor koji se jako dobro vrti, jako lako tuniram, ali motor koji takođe troši realno, pričamo u gradu, od 10, 11 do 14 litara. Znači ne može ispod toga, nemoj neko da vas farba. Ovde imate isto konja kao 8 GTI-u, imate znači 248 konja, 250 konja. Performanse GTI od 0 do 100, 6,5 sekundi, ovaj 6,7. U svakodnevnoj vožnji to je svega 0,2, to je realno neprimetno. Pravi GTI se čipuje, tunira lako, ide na 400 konja. Ovaj se čipuje takođe lako i mislim da se njegov benzinski motor 1.4 sa 150 konja diže u stage 2 nekih blizu 200. Znači imate tu 200 i još 100, 105 u struji, tako da možete ga jako lako dići na 300 konja i da to traje. E sad, zvuk nemate kao 2.0 GTI, to je jasno. Možete tu nešto uraditi i malo ga poboljšati, ali neće nikad biti kao
realno 2.0. I najjača stvar kod ovog motora je zapravo ta potrošnja. Nisam ja fan toga da mi auto malo troši, ne mora, ako se lepo čuje ide nek troši dosta, vrate, nek troši. Ali slatko je kad vidite da vozite auto od 250 konja fabrički, koji troši, pazite sad ovo, od 3 do 5 litara. Ovaj auto na magistrali, na otvorenom putu, troši 2,5-3 litre, dok u gradu po bordu troši 4,7. Znači sad ću da probam da vam nađem, ne znam sad da li se to vidi, ali snimit ću kad se parkiram, snimit ću vam da vidite i to. Dakle, auto koji kao GT ima snagu, a troši praktično 3 puta manje od GT-a. To mu onda dođe, čekaj, 3 litre, 4 puta 200 dinara, neki litar, 200 dinara, to je 600, to je 5 evra na 100 km. 5 evra na 100 km u auto, 250 konja, 2021. godište, pa gde to ima? Što se tiče ostalih performansa, ne samo ovi, da kažemo, performansi koje smo, na koje se ja ložim, u auto ima DSG 6 brzina, dakle nema verziju sa 7 brzina kao GTI, mislim da je u njemu deku 250, to je menjač kao kod mene u Audiju i taj menjač je sasvim ok, sasvim dovoljan da se lepo navozate. Ono što mi se ne sviđa, što je mapiran tako da se jako vrti. Znači, videli ste malo pre kad sam ga stisao na autoputu, doduše jeste on u sport modu, ali nekako vrti se, brate, ne znam, još će da dođe do 8000. Sad ćemo ga stavimo u comfort mod i preklopit ću ga da čujete zvuk. Čini mi se da je zvuk jači u sport modu. Da, definitivno. U sport modu definitivno imamo bolji zvuk. Što se tiče same vožnje po gradu, ima elektromotor koji se praktično pali do nekih, ne znam, 20 km na sat, 30, tako da kroz gradske gužve ćete kruzirati lako, bez problema, bez buke, bez vibracija, što u principu jeste poenta ovog auta. Nije ovo auto koje ćete kupiti i otići s njim na more, jer range ovog auta je, kao što rekoh, realnih 50 km. Ovo je auto koje ćete koristiti za svaki dan i puniti svako večer kod sebe u garaži. Najveća mana po meni ovog auta odnosu na običan Golf GTI je to što ovaj auto je težak 1626 kg po saobraćenoj. Negde piše tonu i 700, negde tonu i po saobraćenoj tonu i 626 kg, što je skoro 150 kg teže od običnog Golfa 8 GTI. To nije mala razlika. Što se mene tiče, mislim da ovaj auto jako dobra zamena i za, ajde kažemo, pravi GTI. Mislim da je ovo zapravo GTI budućnosti, GTI na struju, i daleko bih pre vozio ovako nešto nego neki električni auto. I ukoliko već moramo preći na struju, i ukoliko već želite da nas naterate pređemo na struju, ja bih radije prešao neki 1.4 turbo, jer se čuje jako dobro, ide jako dobro i ne troši ništa. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, zagrejamo se, počinjemo jako ovu godinu, sledeći auto će biti daleko brži auto, daleko jači auto. Ma da, bre, vidio, komfort modu se uključujem, bez problema. To je to. Like, share, subscribe, vidimo se u novom klipu. It's all about that muscle, dog, yeah. Trying to make it out the struggle, dog.